I pozdrav svima i dobrošli u novi video. U današnjem videu gledamo moj portfolio i kako ga pripremam za proleće leto 2021. Ako vam se dopada ova ideja, ostavite like. Inače, imam još jednu ideju. U ovom klipu će biti par vaših portfolija, isto na kup procentima. Ako vam je to nešto zanimljivo, kao ocenjujem vaš portfolio, neki takav serijal da napravimo, kao što smo pravili borbu setupa, samo borba portfolija, koliko dobro. Tako da, ako hoćete tako nešto, pišite dole, a onda ćemo već da se dogovorimo, ono, šaljite mi na Telegramu portfolio i tako dalje. Tako da, ajde da vidimo šta se dešava trenutno. Da, Bitcoin u ovom trenutku kao pada, više ćemo pričati u narednom klipu o tome, ali evo da vidite neku moju trenutnu strategiju i kako se pripremam za praktično oba scenarija. Što se tiče portfolija, kao i uvek, BTC je najveći. Zašto? Zato što najmanje pada, pogotovo kada su neke korekcije u pitanju, a i naravno BTC je tata. Tako da, trenutno oko 35% BTC-a. Inače, dešavalo mi se kroz ovaj bull run da je ETH prestizao Bitcoin u nekim trenucima, jer videli ste koliko je ozbiljno skočio ETH, tako da, opet, sada je jako, jako blizu BTC-u trenutno u portfoliju. Dosta dugo je BTC kod mene bio i preko 50% portfolija. Na trećem mestu USDC, odnosno stablecoini, praktično 11% i plus ovde dole imam još malo DAI, otprilike 1%, tako da suštinski sam sada već 12% u kešu. Ja se već neko vreme pripremam polako i za bear scenario, tako da već ima tu onako malo veća količina keša. Gde je greška tu? Pa, ovih 10-12%, ako mi skočimo tako dalje mnogo više, će naravno ostati na istom nivou umesto da su bili u nekim coinima gde bi skočili. To je rizik s jedne strane, međutim, ako tržište padne, opet imam novca da raspolažem s njim, da recimo uđemo neke trade-ove itd. Tako da, to ostaje tako. Da li će se ova količina povećavati? Ne verujem nešto posebno, možda odem do nekih 15%, eventualno 20%, mada i to je pitanje. Tako da, trenutno smo na nekih 12% što se tiče stablecoina za sada. Sledeći je Swissborg, koga, ono, znate da smo ga pratili dugo, tako da ga skupljamo davno, i eto, popeo se u portfoliju visoko, 4,5%, sada svi ovi su dosta, dosta manji u odnosu na ove neke glavne. Tu je Chainlink na 2,3%, BAT je tu skoro 2%, ZeroSwap je na 1%, evo ga DAI, SORA je tu, tu sam malo tradeovao, tako da menjuju mi se količine SORA, ali i dalje ok. DCR je tu, Litecoin, BNB, PVX, BUSD, da, ima i toga malo, imamo dalje SFP, Phoenix DAO, to je baš palo, šteta, nisam iskoristio trade-ove, malo Bitcoin Cash-a, UNCX-a i ovo sad ostalo je praktično i nevažno toliko. Šta se dešavalo, pa ovako i drugačije izgleda portfolio. Prvo, library sam prodao sve, prodao sam ga na vrhu sada kad je bio vrh, tako da to je dobro. Deo tog novca se je prelio u USDC, deo ETH, a deo će se izvući napolje, tako da deo je investiran. Većina USDC-a inače mi je trenutno na Swissborgu, nešto je na nekim drugim mestima, naravno sve je ovo na mnogo više mesta, jer ako se desi neki problem sa Swissborgom, da ne ostane bez svih para, tako da morate da, management rizika je nauka, znači to morate da radite obavezno. Tako da, USDC je tu i pravi još USDC-a, tako da nije kao da sam sad izašao u cash i nemam ništa od toga. Ne, od ovog USDC-a suštinski imam između 15 i 20% godišnje, što je fenomenalno trenutno, tako da svaki dan zarađuje određenu malu sumu, što je stvarno super, znači nije kao da samo stagnira i ništa se ne dešava. E sada, koji su planovi za sledeći period? Pa ako BTC bude padao, plan je da se malo još doda u BTC i ETH od ovog USDC-a, a ne bih išao ispod 10% USDC-a, tako da vidjet ćemo šta će biti. Opet, ovo je aktivno tržište, ja nemam ovde nekih čvrstih ubeđenja da jednostavno reagujem na ono što se dešava, što je potpuno normalno. Od, da kažem, nekih stvari koje neće sigurno da se dese, to je prodaja BTC-a. Prodaju BTC-a na nalozima kao što su, ne znam, na Binance-u i tako nešto, gde tradujem neke coine, to da, to možda se zameni u USDC, prelio nešto drugo, da. Ali BTC, odnosno 99% BTC-a je recimo u walletu, odnosno na ledgeru,
i to se neće prodavati. Slično za ETH ima malo drugačiju strategiju, jedan procenat može da se proda, drugi procenat neću dirati. Što se tiče ovih altova, jednostavno čekam da svi dođu barem do all time high-a, pa ću onda razmišljati šta ću raditi sa njima. Nešto ću prodavati, nešto ću čuvati ako ono baš izdivlja nadalje. Tako da, otprilike to je neki portfolio ovde što se mene tiče, a nema velikih promena, osim da, eto, library je prodat i sve ostalo je ovde onako vrlo, vrlo fokusirano na neke velike kojine, jer ja sam dosta dugo u ovome, ne jurim sledeći ludački coin, ne jurim small cap, osim ako nije neki trade sa nekom manjom količinom, pa ono ako skoči super i odmah to prelijem u ove veće i to je to. Jednostavno, znam koliko može da boli bear market, znam koliko dugo može da traje, jednostavno ne želim da se dovedem u situaciju, da mi se bukvalno sav profit jednostavno izbriš ovako, BTC, ETH, USDC, u tome se najviše igramo i na taj način čuvamo najveću količinu portfolija. Tako da, to su neki planovi, vi naravno vaše pišete dole, a sada evo, par vas mi je poslalo svoj portfolio, pa ajde pogledat ćemo šta ste mislali. Idemo prvi. Prvi stiže, neću sad da pričam ni od koga, mislim vi ako hoćete da kažete ko slobodno u tom nekom našem serijalu ako biste imali, ali evo ovde ovakva situacija. Dakle, prvi kaže ETH 32%, BTC 27%, i ovde verujem da mu je BTC bio prvi, ali ETH je mnogo više skočio. VeChain, eto, jedan da kažemo rizičniji, ali VeChain je ozbiljno skočio, tako da je i porasao ovde verovatno u udeo u samom portfoliju. Tu je DO, tu je SFP, LINK, SNX, tako da jedan prilično ok portfolio, gde opet kažem, management rizika je ok, BTC i ETH su na vrhu, tako da ne bi trebalo očekivati neka čuda u padu. Idemo dalje, jedan malo rizični portfolio gde nemamo praktično BTC, već smo u full u altovima, i ovde verovatno mnogo više boli pad nego kod onog, da kažemo, konzervativnijeg portfolija. Imamo Reserved ovde 37%, pa BNB 33%, pa SXP 14% i NEO 14%. Tako da vidimo ovde smo se bazirali na nekim tokenima. Mislim, NEO je dosta dobro skočio, vidjet ćemo kako će preživjeti ovaj trenutan pad. Ali zanimljivi coini, BNB je, nadam se da si ga kupio ranije pa je ovako skočio i sad ga imaš puno, tako da to je verovatno isplativo. Imamo još jedan za njega, nemam sličicu, ali imam procente, 33% Polkadot, 33% LINK i 34% ETH. Dakle, ovaj dečko se skoncentrisao na ove neke ekosisteme koje su ili bliske ETH-u ili nude neka rešenja koja nema ETH. Tako da, tu je, da kažemo, stavljen najveći ulog, tako da, eto. A nadam se da mi je bio zanimljiv klip, obavezno razmislite o managementu rizika, budite spremni za obe situacije, jer vrlo brzo se okrene i odemo dole, a isto tako, vrlo brzo se okrene i odemo gore. I sve ove vesti što slušamo, sve to ima neki uticaj, nema neki uticaj, negde je to izgovor whale-ovima da dampuju, da pobiju longere, pa onda posle ovi pumpaju pa pobiju shortere i tako, puno manipulacija ima iza i treba biti uvek spreman za oba scenarije, tako da samo lagano, bez previše emocija, pravite strategije i to vam je to. Tako drugari, eto, ako vam se dopao klip, ostavite like i vidimo se u sledećem klipu.